Momci, dobro jutro. Vi radite i na minus. A? Još malo ostalo. Hoće li to danas sutra? Do srede će bude sigurno. Do srede, a? Pa dobro, vreme će posluži valjda. Ladno, jel? Kad ste počeli jutros? Aha. Sad je pola devet. Svaka vam čast. A? Pa tu ima još jedno 30 metara. A? Znači za novu godinu čestitka. Još jedna. Ali alba vera. Jutros je minus 3-4 sigurno. I na minus 10. Samo vas dvojica radite. Jedno je sjeno, nego je na staro pazarsko mrežu da razlušimo. Ajde, živeli, sve najbolje, vidimo se kad bude gotovo.